Ono što je specifičnost, pored tog zoo vrta koji je onako omiljeno mesto Šapčanima posebno leti, jeste i ta škola jahanja. Škola jahanja je izuzetno uspešna i negde baštini tradiciju ovog kraja. Pa jest, škola jahanja je zaživela uz smer uzgajivač sportskih konja. Međutim, kako se razvijala škola jahanja, tako se pojavila potreba šta sa onim polaznicima škole jahanja koji su već završili obuku i koji su postali dobri u tom sportu, tako da smo odlučili da napravimo i konjički klub da bismo počeli da se bavimo skakanjem prepona i takmičenjima u skakanju prepona. To je krenulo prije neke 3-4 godine. Već se možemo pohvaliti određenim rezultatima, to je da smo imali neka druga, treća mesta na prvenstvu Beograda, zatim drugo mesto na vicešampiona Srbije u dečijoj konkurenciji. U principu, gde god se za sada pojavimo na takmičenjima, pri samom smo vrhu. Naravno, mi smo ipak škola i fali nam sredstava da bismo kupili, da bismo nabavili bolje konje, da bismo mogli da uđemo u sam vrh ovoga sporta u Srbiji, ali dobro je i ovako, naši učenici se takmiče, sklonjeni su sa ulice, druže se sa životinjama, tako da jedna onako apsolutno lepa priča. Kako si se ti odlučila baš za ovu školu? Zato što sam od malena još voljela životinje, a naročito konje. I zbog te ljubavi sam odlučila da upišem ovu školu na preporuku svoje tetke, koja je rekla da se ovde posvećuje pažnja životinjama, da se radi sa njima i to je nešto što me je zainteresovalo. Dakle, došla si ovde u školu, počela je cela ta priča i oko taura, je li tako? Ti si vrlo uspešna u tome. Da, izlazim i na takmičenja, svaki dan treniram i osvajali smo dosta značajnih turnira. Koliko je to naporno? Veoma je naporno, zahteva dosta i truda i odricanja i svakodnevnih treninga, ali je lepo i nešto u čemu uživam. Tako je. Koja bi bila neka tvoja preporuka onima koji sad, osmacima, sedmacima, koji razmišljaju, da li je ovo prava škola za njih? Pa, ukoliko vole životinje i naravno svi ostali smerovi koje naša škola pruža, ja smatram da je ovo odlična odluka za sve njih, jer zaista se dosta pažnje posvećuje u svakom smeru, znači sve što radimo, vrlo je lepo organizovano i mislim da je prava odluka za sve njih koji vole i životinje, a i sve ostale delove i poljoprivrede. Tako je, koji vole prosto prirodu i da budu u prirodi i da žive u skladu sa prirodom. Kakvi su tvoji planovi za budućnost? Pa, kad završim u školu, planiram da upišem veterinarski fakultet u Beogradu, naravno da nastavim da se bavim i konjima.